A rekoh ja use i u svoje kljuse. I mnogo mi je drago što ću sada da pozdravim divne ljude koji znaju da je tako najbolje. U Sirči kod Kraljeva meštani sami otklanjaju posledice poplava. Prvo su očistili kanale, sada čiste 4 km korita reke, koja je najviše i napravila problema. Konsultovali su i geodetsku struku. Čekanja, kažu, nema. Eto, gde ima svoge, ima i organizacije. Radi se sada, radi se tek. Negde smo na polovini možda. Svaka čast. Ovo je gospodin Petar, on je na vezi. Šta radite trenutno? Prokopavamo korito i dižemo bent da ne može da nas plavi reka više. Mnogo je plavila, mnogo je jada nazadala. Mi smo ovde pri gradsko mesto, ali nam ta reka dosta pravila ovako probleme. Da. Da vas pitam, divni Petre, koliko vi imate godina? Ma, star sam, 80 godina. I radite bar sa mlađim generacijama. Svaka vam čast da ste tu pa da vam pružim ruku. Respekt, što bi rekli mlađi. Ja vas pozdravljam i hvala što ste izdvojili vreme za nas. Eto, u nekim mestima se čeka na pomoć lokalne samouprave, čeka se na pomoć države, a meštani Sirče, čuli ste, prigradskog dela Kraljeva, najveće probleme rešavaju sami. I oni su moji heroji. Oni su dokaz da dogovor kuću gradi, a mesto čisti i sređuje. Svaka vam čast, ljudi, sreća rad. Radio S.